1, 2, 3, 4, 5. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Svakome se može dogoditi da mu se u određenom trenutku beba počne gušiti iz nekog razloga. Obično je to zbog hrane ili zbog nekog predmeta koji je beba stavila u usta. Roditelji mogu iz neznanja napraviti još veće zlo svom djetetu, zato je dobro znati neke tehnike koje će vam pomoći da spasite bebu, da je spasite život. Vrlo je važno biti smiren u ovakvim situacijama, a ne bi bilo loše da očevi preuzmu inicijativu.